Srbiju. Učenički domovi su pretvoreni u karantine i u domu Milutin Milanković, to je dom učenika PTT škole na Paliluli, smešteni su ljudi koji su se vratili u Srbiju posle dužeg boravka u inostranstvu i koji su, zamislite, prekjuče imali tri puta ura za direktora doma, ali i za Vojsku Srbije koji ih tu čuva i poseban aplauz za sve ove dobre ljude koji su im organizovali karantin, odnosno izolaciju, na sjajan način. Jovana. Sanja, ta tri aplauza su tri aplauza za ministarstvo, za one koji su do sada navikavali da rade sa učenicima i za predstavnike opštine. I čula se u 18 ura i značajan aplauz svih 165 koji su ovde smešteni. Dokad? To ne znamo, ali od kad to znamo? Nenad Milenović ima odgovore na sva pitanja koje sam i pre uključenja kamere postavljala. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala na svemu što činite. Šta činite? Sve što možemo, što bi se reklo ukratko, ovde je prisutno 165 naših građana koji su došli pre svega sa Malte, ali iz drugih krajeva Evrope i sveta, došli su sa prelaza poput Gradine, Vatina, Preševa i ovde borave već evo peti dan od subote. Mi se trudimo da im olakšamo boravak i da kažemo s jedne strane mi njima, a s druge strane oni nama, imamo izvanrednu komunikaciju i saradnju, ovde im je obezbeđeno sve što bi oni mogli da traže i što bi mogli da očekuju u jednoj ovakvoj situaciji, pa možda i više, pogotovo imajući u vidu neke druge smeštene koji su, gde su mogli da budu. Imaju tri obroka, imaju lep smeštaj, da kažem, toplo im je, imaju obezbeđena sva dezinfekcijna sredstva, sva hemijska sredstva koja su neophodna, podelili smo im maske i rukavice i mogu da kažem da im izlazimo u susret u svakom smislu, pa čak i po pitanju nabavke i onih potrepština koje oni nisu imali sa sobom kad su došli, a treba da im se obezbedi, na primjer, od pampresa, pošto imamo ovde i bebe i male decu, pa do cigareta, kafe i tako dalje. Kao što ste rekli, znači, ja moram da istaknem i saradnju sa Ministarstvom prosvete koje je dalo sve od sebe, izuzetna organizacija, izuzetna posvećenost, takođe moram da napomenem i vojsku, imamo izvanrednu saradnju i sa vojskom, tu je 10 vojnika na čelu sa potpukovnikom Grbićem iz Brigade Veze, naravno saradnju odlično imamo i sa gradskom opštinom Palilula koja je obezbedila volonteri i drugu pomoć. Jesmo li razmaženi, jesmo li najbolji kad je najgore, kakav je vaš utisak, imali zahteva koji prelaze rampu onoga sa čim vi možete da rezonujete i na što možete da odgovorite? Pa u početku smo se plašili da nećemo moći da odgovorimo na sve zahteve, međutim ili smo mi spremno dočekali čitavu ovu situaciju, odnosno kad ste nam najavili da ćemo dobiti grupu od 140-150 ljudi, na kraju se ispostavilo da je to veći broj. Uspeli smo da odgovorimo na sve zahteve, nema nekih preteranih zahteva, znači ljudi nisu razmaženi i oni su svesni situacije i moram da kažem i te zahteve koje su imali, mi smo sve, gotovo sve ispunili, znači i njihova reakcija je izuzetna, mi smo imali situaciju pre par dana, kao što ste videli, a to se ponovilo i juče u 18 časova inspirisani situacijom od 20 časova kad svaki dan se cijela Srbija zahvaljuje lekarima, medicinskim sestrama i ostalima koji se bore protiv ovog virusa, ove pošasti. Oni su nas pozvali da izađemo ispred doma i onda su sledili aplauzi i ovacije kako za zaposlene ovde i za mene, tako i za vojsku, naravno za ministarstvo i za sve državne organe koji se bore sa celom ovom situacijom. To je najveća moguća satisfakcija, emocije su tu proradile i to upravo ukazuje na solidarnost koja postoji između ljudi i koja, mislim, koja možda bude samo i treba da bude samo jača i veća i mi svi treba da radimo na tome. I upravo se ove situacije pokazuju kako možemo da budemo solidarni jedni drugima da pomožemo oko teškim situacijama. A nažalost, kroz istoriju znamo da smo se često nalazili u takvoj situaciji i tad se pokaže najbolja odlika nas upravo u ovim teškim situacijama. Istoričar ste, znate, Zabe, ono da nas karakteriše da smo najbolji kad je najgore. Jesu li ovo trenuci kakve istorija pamti? Koju vrstu umirenja možemo da zvati onima koji su u ovom jubilarnom za nas danu dobro podešenju Studija B? Ja ću nešto sam jedan primjer, možda imali smo ovde par ljudi, pogotovo jedna gospođa koja je mašinski inženjer, koja je tražila kad je došla oko ima nešto od literature, onda smo se tu složili, ona voli istoriju i upravo smo pričali na tu temu u kakvim su sve situacijama bili ranije, kroz šta je prolazio srpski narod. Da se ne vraćamo daleko u prošlost, nemamo toliko vremena, ali pogotovo Prvi svetski rat, recimo kada 1915. nakon
prethodne godine, 1914. kad smo prošli Cer i Drinu i Kolubaru, onda se Srbija suočila sa tifusom, sa velikom epidemijom koji je možda i najbolje u Evropi prebrodila u tom teškom trenutku. Veliki broj Srba je umro. Preležu sve to, znači ovo ukazuje na jednu takvu situaciju. Dobro je zabeleženo kako se tad srpski narod nosio sa svime, pa i sa tom nedaćom tifusa, tako da upravo je to primjer kako može tada se pokaže jedinstvo i da se prebrodi, a mislim da i danas to pokazujemo. I bit će, nadamo se, ovde prijateljstava i kumstava i nekih prijateljskih odnosa koji su nastajali ovde od subote do danas, toliko su oni koji su trenutno u domu smešteni. Imate li neku vrstu projekcije i pretpostavke do kada će biti ovde? Pa bit će ovde dok se ne kaže drugačije, odnosno dok nam nadležni organi, pre svega Ministarstvo zdravlja, Ministarstvo prosvete ne daju signal da mi možemo da postupamo drugačije. Do tada su ovde, imaju sve što im je neophodno obezbeđeno, vidjet ćemo dok će to trajati. U međuvremenu su testirani i čekaju se rezultati. Uzeti su uzorci od svih 165, juče su dolazili inspektori Ministarstva zdravlja i epidemiolozi iz Batuta, tako da su oni svoj deo posla takođe obavili, na visokom su nivou bili, profesionalno i maksimalno, i sa njih, saradnjom sa njima smo takođe prezadovoljni. Mnogo, mnogo hvala na svemu što činite. Dobro vreme rađa heroje i junake naše svakodnevnice. Ovo će proći, a nadamo se da dolazi vreme za one koje danas upoznajemo kao heroje. Sanja, toliko od nas za ovo javljanje. Uživo iz doma učenika Milutin Milanković, koji je sada karantin za povratnike u Srbiju, Studio B nastavlja da prati sve što se u vezi sa koronom u Beogradu i u Srbiji dešava. Dakle, čuli ste